Za pravilan razvoj svakog deteta je najvažnije da ima zdravo i bezbrižno detinjstvo. Zadatak socijalne zajednice je da im obezbedi osnovna dečija prava. Ova prava se ne zaslužuju, već pripadaju svakom detetu samim činom njegovog rođenja. 1. jun, Svetski dan deteta, nas podsjeća da postoje 4 osnovna principa iz kojih proizilaze sva ostala dečija prava. To je pravo na nediskriminaciju, pravo na participaciju, pravo na život, opstanak i razvoj i pravo na najbolji interes deteta. Znači, ako kažemo da su to 4 osnovna principa, iz njih možemo da izvučemo sva ostala dečija prava, a njih je u Konvenciji o pravima deteta 54. Ona se odnose na zdravlje, odnose se na život u porodici, na zaštitu od zlostavljanja i zanemarivanja, od trgovine decom, zaštitu najboljeg standarda deteta, života u jednoj porodici koja mu pruža uslove za život, gde dete može slobodno da raste i da se razvija. Danas je Svetski dan deteta. Šta mislite, da li mi kao stari obezbeđujemo dovoljno prava deci? Pa valjda. Ko će drugi ako ne roditelji, znači ustanove, obrazovne, škole, vrtići? A i pre svega i država koja mislim da je zatajila u vaspitanju dece. Pa negde do punoletstva roditelja, od punoletstva već sami bi trebalo da brinu o sebi. Jel mislite da deca mogu da ostvare svoje pravo? Pa zavisi po zasluzi. To je neko moje razmišljanje. Svakom društvu treba da bude važno ulaganje u decu, jer će se rezultati vrlo brzo pokazati, dodaje Radojevićeva. Poštovanje dečijih prava nije na zadovoljavajućem nivou. Možemo kažemo da nismo mnogo zadovoljni stanjem dečijih prava i u našoj zemlji i na nivou Evrope i celoga sveta, upravo zbog toga što prvo, deca nisu dovoljno informisana o tome koja su njihova prava da bi znali da se sami bore za njihovo ostvarenje. Ta kampanja o informisanju o dečijim pravima treba da bude mnogo jača, treba da bude mnogo šira, treba da bude ne samo na nivou škole, na lokalnom nivou, već na državnom nivou. Mislim da se tome posvećuje nedovoljno pažnje. Dečija prava su utvrđena Konvencijom o pravima deteta, koju je 1989. godine usvojila Generalna skupština Ujedinjenih nacija. Ovaj dan ima za cilj da se skrene pažnja javnosti na obaveze društva prema deci, kao i na aktuelne probleme sa kojima se deca suočavaju.